Zagreb, 16.09. 14 sati. Ne da idemo brzo, svi stoje. Gdje su sad oni koji bi još uzeli jednu traku za bicikliste? 16 sati. 16 sati, pa što sam rekao? 14. 16 sati, korekcija. Kao što vidimo, tamo nam je crveno ili zeleno. Ništa se neće desiti, svi stojimo i svi trube. Zašto? Jer to je nova regulacija u gradu Zagrebu. Naravno, to je od stare vlasti, nije to novo. To je stara vlast, to su oni ostavili svoje ove, kako se kaže, svoje ljude da drovare. Mi znamo ko to radi, ko je kriv. Sve ćemo ih privesti pravdi. To je to. Ali, kao što vidimo, upalit će se tamo u daljini zeleno. Ali ništa se ne dešava. Zašto? Jer to je ova moćna regulacija prometa u Zagrebu koja radi dok ne pada kiša. Eto, to je to. Kjer da vam velim, sad mi se pregrije auto, sad mi je vruće. Da, i palo je 86 litra kiše u 1,5 dana.